robice, manko, mandarine, bez veze, nema malina. Možda onda malo marcipana na tostu. Marcipan na tostu? Flora, imat ćeš noćne more od takve ponoćne užine. O, zdravo, oče, zašto si još budan? Muče me neki državni poslovi. A zašto si ti budna ovako kasno? Pa, sutra je veliki teniski meč. A da, ti i Aleksandar protiv Pam i Vilhelmine. A zašto si zabrinuta? Voljela bih da bolje igram. Uvek promašim i onda se Aleksandar ljuti na mene. Doći će vreme kada ćeš igrati dobro kao Aleksandar, Flora. Umjesto što razmišljaš o onome što ne možeš da uradiš, možda je bolje da misliš o onome što možeš. Kako to misliš, oče? Pa, dozvoli mi da ti objasnim uz pomoć mog kraljevskog ponoćnog duplog pljačkaša. Šta je to, dupli noćni kraljevski? To je moj pronalazak. Salata od jaja na crnom hlebu sa ruskom salatom i mojim tajnim sastojkom pričom. A, to stvarno zvuči ukusno. Nekad davno, dok sam bio dečak i živeo u starom gradu sa madam, izgledalo je kao da imam sve što poželim. Ali otkada me je lovac odvojio od mojih slonovskih prijatelja i porodice, nije bilo dana da ne pomislim na to koliko mi nedostaju. Dobro jutro, babar. Kakav divan dan. Jeste, madam. Divan dan. Znači tako. Uvek se rastužeš kad su ovako lepi dani. Oh, samo sam razmišljao. O Selez, Arturu i Korneliusu. Moraš da shvatiš i veruješ u sudbinu. Doći će dan kada ćeš ih opet videti. U pravu ste, madam. A kada dođu, upoznaću ih sa dragim prijateljem kojeg bi volili da znaju i imaju kao ja. Oh, da. Šta kažeš na doručak u šetnju u parku? Da vidimo koje nove ptice možemo da otkrijemo. Sojka? Tako je, babar. Siva! Ha? Šta je bilo, babar? Ništa. Zakleo bih se da sam vidjela... Babar! Celest! Jesi li to samo ti? Mora da sanjam. Otkud ti ovdje? Mnogo smo se zabrinuli kad se nisi vratio, babar. Svuda smo te tražili, sve dalje i dalje, dok se nismo izgubili. Arture! Rekao sam ti da ćemo ga naći ako odemo daleko. Gladan sam. Onda znam savršeno mesto gdje možete da se ispričate. O, molim vas, izvinite. Madam, upoznajte moje drage prijatelje, Celest i Artura. Zdravo, Celest. Zdravo, Arture. Bio sam mnogo srećan što ponovo vidim svoje prijatelje. Poveli smo ih da osjete pravi ukus gradskog života. Mada je Artur pokazao da je vešt sa eklerima, imao je manje uspjeha kad je trebalo da obuče odeću. S vremenom Artur i Celest su se navikli na život u gradu. Uz malu pomoć madam i mene, shvatili su da ne treba podcjenjivati život u gradu. Otkrili su da divni mirisi mogu doći iz boce isto kao iz pupoljka i da je često veoma teško prihvatiti nove stvari. Arturu su se posebno svidjeli muzički instrumenti i on je prvi osjetio uticaj muzike. Nikada neću zaboraviti taj dan u gradu. Skoro da sam zaboravio kako je bilo igrati se sa prijateljima. Ushićenje i radost kad sam bio srećan sa njima. Bilo je divno popodne, ali sve dobro ima svoj kraj. Znaš, došli smo da te vratimo kući, babar. Potreban si slonovima. Strašno je, lovac nas lovi sve dublje i dublje u džungli.
Lovac! Moraš da ideš, babar. U dubini duše sam znala da će ovaj dan doći. Potreban si tvojoj porodici. Mislim da će mi koristiti sve što sam ovdje naučio. Onda je sve sređeno. Imamo mnogo toga da uradimo pre nego što odeš. Nemoj da zaboraviš da nosiš kapu kad je sunce i... O, babar, mnogo ćeš mi nedostajati. I vi meni, madam. Hvala vam za sve što ste uradili za mene. Za sve što ste mi dali i naučili. Nemoj me zaboraviti. Kako bih mogao da vas zaboravim? Idi pre nego što zaplače. Zbogom, srećemo se uskoro. Obećavam. Zbogom, zbogom, hvala vam. Zbogom, Celeste, Arture. Pitam se da li ću ikada ponovo vidjeti mog babara. Bilo mi je jako teško da napustim madam i sve prijatelje koje sam imao u gradu. Ali iako sam osjećao neodoljivu potrebu da ostanem, briga koju sam osjećao prema porodici bila je jača. Bila im je potrebna moja pomoć da zaustave lovca i nijedna prepreka mi se nije činila daleko. Ovo ne može da bude, Celeste. Ovo mjesto je najbednije u cijelom džungli. Onda je to, u redu. Jeste li čuli to? Šta, babar? Zadržat ću ih, a vas dvoje bežite. Svih mi krova, pa ne mogu da verujem. Kornelim se, jesi li to ti? Sad je bolje. Babar, to si ti. To je babar, a ne lovac! To je babar! A da ne pominjem Artura i Celeste. Mnogo smo se zabrinuli. Izvini, izgubili smo se i našli babara. U gradu, na drugoj strani. Babar, dečače moj, znao sam da će se vratiti. Svima sam pričao, taj babar je prepametan za lovca. Oko 2000 puta. Ali nema veze, moram da kažem da je veliko olakšanje i zadovoljstvo da te ponovo vidim, babar. Kako si, Pompadour? Pa, kad se uzme u obzir sve što se izdešavalo, srećen sam što sam živ. Mogu da kažem bolje nego ti. Šta ti se desilo? Sav si zelen. O, to je odelo. Vidiš? Skida se. O, svih mi krova. Možeš da menjaš kožu. Kao zmija. Da, odeće kao koža koju možeš da menjaš, a neke mnogo svrbe. O, baš je privlačno. Doneli smo mnogo poklona, mama. Puder i parfum i kolače. To je gramofon. Imam toliko toga da vam pričam. I drago mi je da ste svi zdravi i čitavi. Kako se uzme? Moramo da se krećemo, da razmišljamo gde da nađemo sklonište, ali shvatili smo da nigde nismo sigurni od lovca. Čak ni ovo jadno mjesto. Vaše veličanstvo! Otišao si kada je nevolja počela, babar. Dobro je što si se vratio baš kad smo odlučili da stavimo tačku na sve. Sutra ćemo ustati i boriti se onako kako slonovi umeju. Kraj ima plan. To je on! Lovac! Požuri! Na sreću, uspeo sam da odvučem lovce od ostalih, ali znao sam da nikada neće odustati od lova. Ja!
nemam ništa pristojno za jelo. A lovac je sve bliže. Nećemo više da bežimo. Sutra u zoru isterat ćemo ga iz džungle. Doći će nas na peda slonova. Tiho. Vaše veličanstvo, to je ludost. Lovac ima pušku i zamke. Moramo da ga nadmudrimo. Lako je tebi to da kažeš, babar. Zaboravio si kako je živjeti u džungli. Suviše dugo si bio daleko u gradu, na drugoj strani, babar. Stampedo slonova je počasna tradicija koja potiče još od moćnih mamuta. Zar nije tako, vaše veličanstvo? Vaše veličanstvo? Tako mi hljova, vaše veličanstvo! Korneliuse, šta se desilo? Pečurke, otrovne su! Strašno, šta sada radimo? Naš slavni kralj nas je napustio. Iako ga više nema, njegova mudrost i hrabrost će zauvek živeti u našim srcima. Ispunit ćemo njegovu posljednju želju. Sutra idemo u Stampedo! Izgleda, nemamo izbora, babar. To je ludost! Nemamo nikakve šanse! Pričao sam ti cijele noći, Celest. Priča mi ponovo o gradu slonova. Zvuči divno. Pa, to je samo ideja. Ali divno zvuči, zar ne? Ponekad mogu da zatvorim oči i da ga vidim. Bele i roze, kućice koje sijaju na suncu. Ulice prepune cveća sa velikim bulevarima. Parkovi u kojima deca mogu sigurno da se igraju. To bi zauvijek bio naš dom. I niko ne bi mogao da nas istera odatle. Ali prvo moramo da obezbedimo ovu zemlju od onih koji hoće da nam naude. Moramo se suočiti sa lovcem. Možeš li da ubediš starije da opozovu Stampedo slonova? Moram da pokušam. Jel vreme, babar? Da, vreme je. Otišli su u Stampedo. Hajdemo, još uvijek možemo da ih stignemo. Ti ostaješ ovdje. Suviše si mlada, učestvuješ u Stampedu slonova. Ne želim da učestvujem, već da ga zaustavim. Ali kako se usuđuješ da se suprotstaviš? Vrati se! Ali ništa nisam mogao da kažem ili uradim kako bih ubedio starije da je taj Stampedo osuđen na propast. A to se i desilo. O kakvoj slonova čiji on priča? I zoološkim vrtovima, i cirkusima. Šta je sve to? Izgleda da smo mi slonovi mnogo traženi na drugoj strani. Strašno! Babar je bio u pravu. Stampedo slonova je bio osuđen na propast. Nije još sve gotovo. Babar je tu negde. Lovac je sve zarobio. Moramo da ih oslobodimo. Ali babar, samo nas je troje. Imamo prednost, Celest. Znamo mnogo više o lovcu nego što on misli. Stvarno? Da. Hajde, idemo. Kakav je to zvuk? Ne znam, ali tako mi kljova, nadam se da babar ima nešto sa tim. Uvek sam znao da će mi jednog dana pomoći znanje koje sam stekao u gradu. I taj dan je došao. Sada! Ura, babar! Našao je gramofon! Požurite! Arthur, idi prema reci kao što smo se dogovorili. Yeah.
si sjajan, dečače. Dobro obavljeno. Pokloni koje smo donali iz grada su uništeni, ali su dobro poslužili. Baš kako treba. I nemoj da misliš da bih bio bolji u tim kotrljajućim cipelama. Rolerima, Korneliuse! Dao si nam najbolji poklon. Da, slobodu od straha. I još jednom šumom je zavladao mir. Bili smo sigurni od lovčeve puške i konačno se vratili kući. Još je ovde, još uvek je lepo. Tako je dobro vratiti se kući. Slažem se. Volio bih da je kralj video dom poslednji put. Sad imamo svetu dužnost da odredimo nasljednika prestola. I među nama postoji samo jedan koji ima mudrost, osjećaj i viziju da nas vodi. Ti to zaslužuješ, Korneliuse. Šta? Klekni, babar! Sam kao i tvoja majka mislio da si rođen za velika dela, babar. Bila bi ponosna na tebe. Ustani, babar, kralju slonova. Ja sam vaš kralj, kao što ste vi moj narod. Ali ja sam još više od toga, vaš brat, a vi ste moja porodica. Dani bežanja, skrivanja i strahovanja su gotovi. Džungla se promijenila i mi ćemo naučiti da živimo sa tim. Neće biti lako, ali zajedno ćemo postati jači i srećniji. To je moje obećanje svima. I tako sam postao kralj. Vidiš, Flora, ako poznaješ svog neprijatelja, u velikoj si prednosti. Znao sam kako lovac misli i tako sam ga preduhitrio, uz malo sreće. Pom ima slab backhand. Tako je, ima. Učinilo mi se da čujem glasove. Nije tako slab. Osim toga, Aleksandar ima loš drugi servis. Nemam. Imaš. Nemam. Dobro je da smo napravili sendviče za sve. Izgleda da svi znate slabosti svojih protivnika. Biće mnogo zanimljivo gledati tenis sutra. U redu, pojedite svoje sendviče i u krevet. Morate da se odmorite za igru. Sada ne mogu da spavam. Suviše sam uzbuđena. Možda i pobedimo. To se neće desiti. U krevet. Svi, sačuvajte takmičenje za teniski meč. Jel dolaziš, tata? Mama? Dolazimo. Laku noć. Laku noć! Ne znam šta ti misliš, babar, ali ja sam raspoložena za trostruki sladoled sa prelivom od bombona. Ali kako romantičan dezert. Da vidimo, šlag, jaje, čokolada. Ne zaboravi i priču.